se prepe zelo bio ozbiljno, drugi put u životu, da ukoliko ona bude zakosila će da preskoči ogradu, ne odvaja se od nje, non stop ide za njom, šta god treba, on je sprema i da jede, i kuva, i kuva i kafu, i apsolutno sve. Ajmo ovdje. Kakve ti ima veze sa njom? A? Kakve to veze ima sa njom? Ne, kažem, svako može da ide u igru, kažem, ali ti veraš u bajke, muškaracima šta ti pričaju. Kaže, pa ne veram. Kaže, ali vidim da mu je stalo do mene. Rekao, pa ako mu je stalo do tebe, ti moraš da budeš njim. Koliko muškaraca je bilo napolju kojima je stalo bilo do mene, pa šta sam trebala sa svima da budem? Kao, žao je tebe kad si ono, Bojko, to budeš trajkovao glađu. Posle toga si uredio. Kao, više bi vola s tobom da bleji, s tvojim društvom i tako to mi je rekla. S kojim društvom? Pa ne znam, s tvojim društvom, tako kaže. I kao, Bane, ti ne podnosi. Ko? On stop gleda gde si ti. Ko ne podnosi? Pa tebe. Ko? Pa, Bane, tvoje prisustvo. Kad je ona tu, kad je izašla na smatrom, kad si izašla na smatrom da vidiš šta je, da je Bane izašao da je povukao za ruku i da je rekao šta ćeš tu. Ti zajebaš me te. Udam ti tu majku. Životom je tu sam sedala na preko bude mene. Majke mi moje. Te ovako uhvatio za ruku i rekao šta ćeš tu. I da uvek gleda u sobi sad kad je izašla. I odmah je potrečao da vidi pošto si ti tu dala si sa njom. Čekaj, ona to dozvoljava ti. Pa ja je to pitam. Ona je devika, onda debil totalno. Ona je ozbiljan debil. Ja je to pitam. Što dozvolio je to sebi? I šta kaže? Kaže, pa družimo se, ali neću da me povezuju sa njim. Ona je totalno debil. Kaže, kad ti spavaš, ja nemam s kim da pričam. Ko kad spavaš? Pa ja. Dobro, ja izbegam. Znači, ona uđe u sobu, ja izađu u sobu. Pa bi mogao ti da pređeš preko toga što je uradila, iskreno. Ne bi mogu da oprostiti. Pa samim tim ne bi mogao ni preko toga da pređeš. Preko čega? Pa preko toga... Preko toga što je bila sa tvojim drugom. Pa za to i kažem. Ali Bane ne interesuje kako Bane. A bio si dobro s njim sad dok ona nije ušla? Pa ja si dalje okej s tim. Kakav ima veze, jebote. Ali on sad ima nešto protiv tebe jer se plaši da ćete da se pomirite. To je druga stvar tebe. Pa njegov problem, pa to sam i ja rekla. Pa ne znam ti odluči i sam ti znaš šta je najbolje za tebe. Ako ti se sviđa, izvinjuj se, pomirite se. Ako je voliš i dalje. Ne kapiraš, ma nije to problem da li ja volim ili ne, brate. Opet mi se meša, brate, ne znam da li da otvorim u pičku materinu ili da je, razumeš, zagalim, kapiraš, brate. Da. Mogu je, zato sam se iznervirao te. Kuva mi u stomaku tri dana te, bra. Čekaj, kaži mi li ti nedostajala iskreno kad nije bila tu? Pa normalno nedostajala. Ovde. Jesi razmišljao o njoj? Su ti normalno te? Kad je ona bila napolju dok nije ušla, to te vidim. Pa dobro da jeste, jebate. Ali ovo što je uradila te... Pa znači da je voliš i dalje. Čim si razmišljao i ovde. Pa ja nisam rekao da... Ja sam rekao da ja nisam ravnodušan tebe. To što ona rekla, to je njena stvar tebe. Razumeš? Da. Se ovdje uverim što da sebi dopušta tebe. Ne vreme što ja ne znam šta ja hoću od tebe. To je problem najveći sad. Razumeš? Da. Znam, mi se pomerimo od tebe i me gledaju kuda je bila tebe. Prvo, ja ne mogu to... Razumeš? Da. A šta ti je bitno šta će drugi da misle? Ako ćeš ti da budeš... Kažem ti, prvo ja sebe, brate. Da. Kapiraš? Da. Kaže, uradila iz inata zato što, kaže, i sviđao mi se. Ja kažem, pa kako ti se sviđao kada je njegov drug? Ne, ja kažem, kako iz inata ako ti se sviđao, to onda nije inata. Pa ja je to pitam. Kaže, sviđao mi se iz inata sam bila s njim. Sad iz inata, na primjer, ti... E, znaš šta je inat bio? Ivan se napio jedno večer, Ivan Maringović. I ljubio se s jednom tamo da tera meni inat. Ja uzela i počela sa Milijem da
igram ili utrobošni ples, da se zezam s Milijem, da ga ljubim u obraz i to. Bukvalno sam ga zajahala, ono, zezala se i to je bilo i Sinata, jer se Milij meni ne sviđa. I znam ga dve godine i gledam ga kao nekog ko bi poslednji bio kad bih morala da biram, samo što je Sinata. A ovako on mi kaže, sviđao mi se i Sinata sam bila s njim, pa ako ti se sviđao, nisi bila i Sinata. To sam ja rekao na intervju tebe, pošto ona to rekla. Tad je prvi put rekla da je se svidio to. Kaže, i spavao kod mene. Šta ja sada pričam? A je lep te, dečko? Otkud ja znam da je lep te? Pa evo, dobro izgleda. Niže od mene, brate, nagruvan. Mislim, ne znam. Banja, brate, kad meni kaže, posle intervjua kao, jel' ja mogu to da opeglam ovo? Pa priča da se ljudi... Voličan jako. Ja neću to pričam, brate, tu za stolom i to, kad prvaš ja nekog da kanalim, boli me kara. On je meni na neki način drag, ali dvoličan je u nekim situacijama. Ne mogu da verujem šta ona... I ono s Teodorom i Anđelom sam primetila da je dvoličan, da s jednim dupetom bi sedao na 200 lica. Ne, ja ne mogu da verujem šta ona radi od sebe tebe. Kao ono kada je rekao da si ti planirao da uđeš u reality, da ti je to u planu bilo. Znaš ko se meni sviđa, nećeš da me odeš? Nećeš? Kako da ti kažem sad?